I upravo smo te ljude tražili danas, sa njima razgovarali, to ćemo isto raditi i sutra, i narednih dana, i narednih nedelja, zato što želimo da te ponosne Srbe, koji imaju neki problem i muče svoje muke, želimo da im pokažemo i dokažemo da smo svi zajedno na istom zadatku, da smo uz njih, da ćemo im pomoći da reše sve svoje probleme, naravno jedan po jedan, a krećemo od onih problema koji su najveći trenutno u njihovim porodicama i njihovim životima, pa onda ka onim manjim i manje važnim njihovim ličnim problemima.